radimo i vakcinaciju svinja, znači radnici koji nisu na odmoru, a usled nedostatka tuberkulina preorientisali se na vakcinaciju svinja protiv kuge. Svesni smo kolika opasnost preti svinjama zbog gasličke kuge svinje koja je u Bugarskoj i koja se polako, ali sigurno približava i nama. Još proletos kad smo počeli sa vakcinacijom svinja protiv, protiv kuge svinja, najavili smo da ljudi koji ne budu vakcinisali svinje od kuge, i ako dođe do bolesti protiv afričke kuge svinja, država ne, naravno neće da im isplati. Znači moraju sve svinje da budu vakcinisane protiv klasične kuge i da budu obeležene da bi za uzvrat tražili od države neku nadoknadu. Po mom mišljenju, do afričke kuge svinja ove godine neće doći kod nas, jer još uvek u Bugarskoj, u istočnoj Bugarskoj, to polako ide, ali sledeće godine ili tamo mnoge druge naredne, ja mislim da, da možemo da očekujemo i kod nas afričku kugu svinja. Još uvek, znači tu isto treba da, da ljudi budu jako savjesni, znači počeo od obeležavanja, od uslova čuvanja, od higijena, od postavljanja des barijera, lovačko udruženje takođe treba da odrade svoj posao, mada mislim da oni dobro rade svoj posao, ali sami vlasnici svinja koje čuvaju, mislim da su daleko od onog što treba da, da rade. Znači, ne znam da možda na 4-5 mjesta sam vidio 10 barijere koje se obavezno se postavljali, znači koje u mnogome pomažu da ne dođe do afričke kuge svinja. Afrička kuga svinja nije zoonoza, znači obolevaju samo svinje, ali ekonomski gubici su strašno veliki i nanose ogromne štete stočarstvu. Mi, pirotski kraj, nismo poznati po svinjarstvu, tako da ne bi pretrpele mnogo štete, ali Mačva, Šumadija, Vojvodina, to naravno bi se ostavilo i posljedice na celu državu, jer Pirot i Klanica u Pirotu kupuje svinje iz Vojvodine i Šumadije i Zaječara, naš kraj nema toliki broj svinja. Klinička slika je slična kao i kod kuge svinja, znači neveselost, apatija, povećana temperatura i što je patognomonično možda krvarenja na sluznici nosa, po koži. Znači jako svaki vlasnik može da primeti tu bolest, samo ne može da bude, ali je siguran da li je salmoneloza, pasteraloza ili kuga, ali u svakom slučaju treba da se obrati veterinaru, gde ćemo mi obavezno obaveštavamo veterinarsku inspekciju i onda s institutom postavljamo konačnu dijagnozu.